Koliko je danas važno ljudima da nešto kažu o poljoprivredi, uverili smo se baš u Orlovatu. Prosto, lakše im da se osvrnu na sve teme i one koje pamte po dobru i one koje, da ne kažem, zavili su ih u crno, već bolje kažu da ih što pre zaborave. Nezaobilazna tema sa kojom krećemo svakako je godina na izmaku, godina o kojoj iznose svoj sud, rezignirani jer očekivanja su bila daleko veća, barem kada je u pitanju otkup poljoprivrednih proizvoda. Pa najviše kukuruze. Suncokret i pšenica. Jako loša. Zato cene su male, jako. Dobro je rodilo, ali jako su cene male, slabe i to je sve. Ove godine, da vam pravo kažem, prinosi to zadovoljavajući su, ali cena je mala. Predali smo nešto, smo naplatili, nešto nismo, čekamo cene, ali sve to ide kilavo. Pšenica ide dobro, a ovo drugo slabo ide cene gore. Rud smo predali na čuvanje. Čekate cenu? Čekamo cenu, pa sad koja bude cena. Rodna, dosta rodna i dobra godina, ali sa cenama nisu zadovoljni. 2013. kad podvučemo i sve kad svodimo račune i to, znači, podbacio je suncokret sa cenom. Znači, suncokret prošle godine i ova godina ne može se porodi nikad. Jeste imali pare za pšenicu da posejete? Jasno. Uradili smo sve, posejali smo, uzorali smo sve, gotovo, pri kraju sad svodimo račune i tako da. Je li u Orlovatu više ili manje žita posejete? Sada manje. Zašto? Sada manje. Pa šta ja znam, bilo je dosta skupa setva i manje je posejano. Nego prošle godine. Je li bilo đubriva za sebe? Bilo je. Manje ili više odnosno na prošlu godinu? Slabo je narod i bacio đubreta i slabije je bilo. Retko ko je i bacio đubre jesenas za setvu. A za duboko i za proleće niko nije ni bacio. Retko ko je bacio. Pšenicu ste sejali sa tavana ili? Ne, original sam ja sejam. A ovi seljani drugi? Pa tu je, 50% je sa tavana, 50% je ovako šta je. Za 2014. suncokret ne verujemo da ćemo sejati. Kukuruz vidit ćemo kako, a i pšenicu u manjim količinama. Znači sve će da umanje. Vidit ćemo šta ćemo kako, ali suncokret kako su nas ove godine. Jesu vas pokrali? Pa bilo je svačega. Svačega je bilo. Čista pljačka. Znači, suncokret ove godine stvarno su nas podbacio strašno. Sa rodom ne, ali sa cenom to je ubitačno. Teško je. Dosta je teško i vidjet ćemo kako će biti za sledeću godinu, ali nešto najavljivo je da će nam ukinuti subvencije sledeće godine. Biće samo za gorivo, da će sad to biti po hektaru kao se ukida. Šta bi država trebalo da uradi da vam... Pa trebalo bi što su i radili Arapima, što su dali na 30 godina. Nama daju na godinu dana. Ja sam uzeo državnu zemlju na godinu dana. E, koliko? To je. Koliko? 20 hektara. E, i nama treba da daju na duži period. Na 5 godina, stočar ima i na više. Ja nisam stočar, ali treba da im daju na 10 godina, 12. To je minimum. Da mogu da planiraju... Tako je, narod uzme na godinu dana, onda ne zna, neizvesno je, ne zna šta će, pa ne baci ni prašak, ni ne uradi kako treba i od toga nema ništa. Nema dileme, paori su jedinstveni u oceni da je godina bila vrlo stresna, da su mnogi ostali kratkih rukava i da apsolutno su u problemu pred predstojeću prolećnu setvu. Međutim, u pitanju su ljudi koji sigurno pokleknuti neće, koji će uraditi sve po onoj narodnoj kako Bog zapoveda. Da zaključim, ovakve priče nam trebaju da ih oslušnu i oni koji se nešto pitaju u poljoprivredi koja sve više postaje muka, ali i šansa za hrabre i spremne da pokrenu se i ostvare lepši i bolji život.